Emir Habibović, ili kako ga često nazivaju naslednik Šabana Šaulića, promovisao je svoj drugi album po redu. Ono što smo mi mogli da primetimo jeste da su se u Crown Plaza hotelu okupile njegove brojne kolege koje su vrlo rado otpevale po koju pesmu i samim tim uveličale ovaj događaj. Emire, dobroveče. Dobroveče, dobro mi došli. Bolje te našli. Kaže mi kako protiče sama promocija, kako si zadovoljan? Sama promocija, vidite i sami da ide sve po protokolu kako treba. Hvala Bogu, mnogo sam zadovoljan, mnogo mojih kolega koje ja volim su mi došli, či svi su došli oni koje sam ja zvao, i ova promocija sigurno će da se obeleži kako treba, bar za ovu godinu 2018. Kaže mi, da li ti nečije prisustvo posebno znači od kolega? Kralj narodne muzike, Šaban Šaulić. Kaže mi, ovo je tvoj drugi album po redu, kako si ti zadovoljan i kako su tvoje očekivanja? Mnogo sam zadovoljan. Što se tiče očekivanja, to ću ostaviti na publici. Što oni izaberu, ja ću tako raditi, da njima udovoljim jer ja pevam za njih. Naravno. Da li bi možda izdvojio neku pesmu posebno, tebi drago? Pa ima Oživela me ljubav, ima Ne otpisuj me, Zato mi ne kucaj na vrata, ima stvarno dosta lepih pesama. Kakvi su tvoje planovi u budućnosti? Moji planovi u budućnosti su za sada da promovišem ovaj album. I naravno da to bude baš onako kako dolikuje, kao i večera što ste videli, da to bude baš ono kako treba da bude. Nazivaju te naslednikom Šabana Šaulića, da li ti to stvara malo neku odgovornost? Pa iskreno vam kažem, koliko mi prija, toliko me i ono, daje mi malo, ne negative, nego baš tu neku odgovornost da moram da budem i stabilan i glasovno i pesme da budu kako onako dolikuju prema Šabanu, da budemo onako konkretni. Nije on bez veze rekao ništa, šta ja sada kažem drugo? Imali smo priliku da gledamo spot za tvoju pesmu Sad je kasno. Kaže mi, on je posvećen Mići Nikoliću, koji nažalost trenutno nije više sa nama. On je radio na toj pesmi? On je radio na toj pesmi. Ja i on smo izabrali tu pesmu u jednom lokalu, sedali smo zajedno. Zajedno smo izabrali dve pesme i ja sam odlučio, pošto ga nažalost nema više, i mnogo sam emotivan kad je ono u pitanju, kad se priča o njemu, mnogo sam emotivan i eto i sad taj spot sam posvetio njemu. Videli su se emocije, spot sam sebi video sve kaže, sve što bi rekao bi bilo suvišno posle toga. Koliko ti njegovo prisustvo fali večeras ovdje? Hvala ti puno, mi ti želimo puno sreće i uspeha. Ja veliki pozdrav za televiziju, Amari. Ćao. Šaban Šaulić, Adil, Andreana Čekić, Nadica Ademo, Marko Šabanović, Denis Ibrahimović, Uroš Živković, Aleksandra Mladenović, Indi, Daniel Đurić, Šaran Allegro, Zlata Petrović, Goran Čomor, Peja, Katarina Živković, Jana, Marina Stankić su samo neki od kolega koji su došli da podrže Emira Habibovića. Evo, baš smo uživali uz njegove pesme i moje, eto, neki prateći band, sjajan, pevaju, eto, momak i devojka, super. Tako da, eto, uživali smo. Indi, pre svega, dobroveče. Dobroveče. Nalazimo se na promociji Emira Habibovića. Kako se provodiš? Vrlo lepo, vrlo opušteno, vrlo na jednom, da kažem, visokom nivou organizovano, i svaka mu čast, i ovom prilikom učestitam njegovu promociju od srca. Šaban je njemu dosta pomogao kada je njegov karijera u pitanju, dosta pesama je komponovao za njega, u dosta emisija su zajedno i pevali uživo, tako da mogu slobodno da kažem da neke pesme iskreno baš izvodi poput Šabana. Svi mi znamo koliko je teško pevati Šabanove pesme i da to ne može zaista svako, tako da opet ću samo reći, Emir kao pevač zaista top. Što se tiče albuma, nisam još naravno imao priliku da sve čujem, čuo sam nekoliko pesama, onako brzinski, morat ću onako da odslušam lepo na Tenane kod kući. Pa znaš šta, ja moram da kažem da ja njega privatno mnogo, mnogo volim.
a drugo mnogo zajedno radimo ta veselja. Mnogo ga volim jer je prvenstveno dobar čovek. A šta reći o pevanju, ko zna šta je muzika, onda je suvišno reći o njemu. Znači, ovo što on izvodi na CD-ima i tako dalje, to je ništa kako on peva uživo, verujte. Mislim, on kad krene, to su grčke, to su turske, to je nešto nenormalno, on ima mnogo duše. Jednostavno, prenosi na ljude i tu neku tugu i sreću i tako dalje i tako dalje. Tako da, mislim, savršen je kao pevač i kao čovek. I ja mu želim mnogo, mnogo sreće, s obzirom da je mlad, da već je sad velika zvezda, da će Bog, i sigurno će to tako biti, da bude još veća zvezda. Večeras mi je prelepo, tu sam u društvu mojih prijatelja, kolega, tako da je super. Šta da kažem, ja već pesme na pamet znam, na terenu se dosta traže, pošto radim tamo gde je i on dosta visoko kotiran i tako, šta da kažem. Biće to sve dobro, svakako sam na strani kvalitetne muzike, a to Emir sigurno daje. Šta bi posavetovala Emira? Emira, pa ništa, Emir ima odličan album i prethodan album je bio vrh, znači predobar album, tako da i sada bih mu poželjela puno, puno sreće, puno posla sa novim albumom i jako sam srećna zbog njega jer znam koliko se trudi, koliko se bori i čestitam na to. Atmosfera je bila odlična, što govori i sama činjenica da je promocija trajala do jutarnjih časova.